Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćamo igramo Robloxa i radimo nešto zanimljivo u Robloxu, a u pitanju je avantura sa brodom. E zipa, u prošloj epizodi sam pravio kuću od sunđer boba, spužova boba, kako god, a u ovoj epizodi pravim tank. Međutim, zipa ovo, prije nego što razumiješ, ono, napravimo skroz tank, lajkujte ovaj video, idemo jedno 4.000 lajkova na ovom klipu, subscribeujte se na ovaj kanal ukoliko niste i naravno zapratite me na Instagram. I kad smo već tu, razumiješ, da pozdravim posljednjih 5 ljudi koje smo zapratili, pozdrav za Dejana, pozdrav za Jovanu, pozdrav za Ivu, pozdrav za Ivko. Pozdrav za Miloša i to je to, ajde pozdravit ću još jednog, znači pozdrav za Josipa, eto je to, ukoliko i vi želite pozdrav, link Instagrama dole prvi u deskripciji, to je to. Uglavnom započeo sam ovaj tank, jučer sam pravio tank u Fortniteu, danas pravim tank u Robloxu, ali ovaj tank će se razlikovati, zašto? Zato što će ovaj tank moći da plovi, da dobro ste me čuli braćo moja, znači tank ima da bude bože, razumiješ. Uglavnom započeo sam ga ovdje, kao što vidite, rekao zašto ovo što ne bi snimio, ovo ono. I rekao da ga završim usput u ovom klipu. Uglavnom imam ovdje dosta blokova kao što možete da vidite. Međutim Šone je sakupio 149 golda. Tako da ćemo otvarati sad braćo moja. Čim je ovaj, aha evo ga shop. Otvorit ćemo znači, da li da otvorim ovu jednu plavu kutiju. Otvorit ću pa neki gdje život. Uuu 30 komada, mam bravo. Mam bravo, može i ova tri. Super ljudi moji, dosta blokova. Dosta novih blokova, to mi se sviđa. Znači što više blokova to je bolje. Dobro, znači tri prozora, super. Može proći, opet kormilo, jebote, fes i kormilo, pa gdje ću više iz kormilo. Pišite mi dole u komentarima šta želite sljedeći da pravim u ovom čudu, razumi. Ja, ej, mogu, neću više čestova da otvaram iz razloga tog da sakupim, jeli, što više golda. Uglavnom, znači, ovi plavi su dobri čestovi, to mi se sviđa. E sad, kako bi ja mogu ovo da, ovaj, napravim, razumiješ? Znači, započeo sam nešto ovaj fazon, da vidim, ajde uzit ćemo sad opet ove blokove, znači, ljudi, ima ovo, ma ima da bude tank samo takav, sinek, znači, ima tank da bude, bože, okej, znači, primijetio sam da vam se ona prva epizoda sviđa i rekao da nastavimo, jeli, ovaj, mislim uvijek vam je se sviđa ovaj serijal Košoneta na kanal, pa znam to što ne, pa da, braćo moja, pa da. Uglavnom, ovo je ta neka sredina i kroz tu sredinu ići će, ovaj, ono, čudo, joj, nešto ja ovo nisam dobro napravio, ljudino, nešto ja ovdje nisam dobro napravio, a šta nisam dobro napravio, nemam pojma, stani, moram ovu popraviti pod hitno, aha, maj, brate, što one međede, pa to ovako, braćo moje, treba da izgleda, ma to je to, ljudino, ma tako je trebalo biti, sinek. Ovako bi to zapravo trebalo da izgleda. E sad, trebao bih da napravim cijev, uzet ću ove bijele blokove. Bijeli blokovi su dobri blokovi, meni se sviđaju, znači zipa ovo. Ma ljudi moji, pa ovo ima da izgleda samo tako, gledaj ti samo kako što ne pravi ovu builda, ma nema. Ocijente mi tank dole u komentarima od 1 do 10, vidio sam da ste mi onaj u Fortniteu dobro ocijenili, tako da želim da mi i ovdje ocijenite tank kako sam napravio, ali ovaj put u Robloxu. Dobro, inače što se tiče onog serijala u Fortniteu, znači što sam jučer započeo, taj serijal će se nastaviti, znači ima da udaraju klipovi samo tako. Ok, šta bi sljedeći mogao da napravim ovdje, mogao bi opet možda ove blokove da uzmem, sam da imam ja još tih blokova, sunce tjebem, stani, ja ljudi ba, ma joj, imam još 10 komada, ma moće valja, a šta vi mislite, moće, trebalo bi, braćo moje, trebalo bi da bude dobro, znači ovako, i sad s ove strane još 5 komada, to, mislim da će biti, ako bude falio jedan blok, ja se ubi, znači, nemoj da fali, ma super, ma taman, bravo, hashtag što ne pro, međutim, ovdje izam se iskreno ne sviđa, ovo izam se ne sviđa, tako da, šta bih mogao ovdje da napravim, nemam pojma, ne veze, ostavit ću ovo ovako, u stvar neću, sad ćete vidjeti, znači, ovdje ću da ostavim kao ulaz u tank, i posle ću ja to samo da zatvorim, to je to, razumiješ, tankić izgleda ovako, međutim, nešto mu fali, ovdje možda mogao kroz sredinu nešto da stavim neki drugi blok, ovu onu neku zajebanciju, imam već ideju koji bi to blok mogao da bude, a to je ovaj blok, braćo moja, znači zipa ovo, ma to je to, znači, pazi, ja bi napravio još veći tank, razumiješ, ali nemam dovoljno blokova, i ja bi ga
istog razloga je ovako minijatura, ako se pitate. Dobro, dobro, znači ovdje, joj, stani Šone, međede, polako tu, okej, okay. I volim ovako, joj, sinek, oj, oj, stani, dobro. Volim ovako da mi bude sve po PS-u, znači, gledajte ovo, gledajte, jesam ga napravio, ma divim se sam sebi, divim se sam sebi, braćo moja, ulazim u tank, ali ama da mi je glava prevelika. Alo, oj, dobro, ušao sam, ok, šta mogli unutra da napravimo, mogao bih unutra da uzmem one male stolice, samo sekund. Evo i stolice su tu, ok, kako bih mogao sada i postavim, možda ovako tu jednu i tu jednu. To je to, super, i da li mogu sjest, jel sam sjeo, sjeo sam već, super, i mogao bih sad nekako da zatvorim ovo, s čim, s kojim blokom bi mogu da zatvorim, možda s ovim kamenom kao, ma taj neki fazon, braćo moja, zna, ma ta, perfekcija, međutim, nije baš perfekcija, lajd ne vezi, dobro, i ovdje će ići, super, gledajte tenkića, bratine moje, znači, tenkić je brutala, idemo ljudi, 3, 4, sad, to je to, počinjemo, znači idemo da pređemo sve moguće i nemoguće levele u Robloxu, ovaj, laganini, joj, tenkić mi se sviđa, sinek, znači ja mislim da će se ovi ljudi ovdje sjebat, znači kad vidi ovaj moj tenkić, kakav je ovo, opet neka muzika, šta je ovo ljudi, majba, šta se ovdje, o čem se radi? Inače, ovaj put sam izabrao, znači, bijeli tim i dosta mi je lakše, znači, sinek, sad samo idem pravo i to je to, razumiješ, ne udaram odmah na početku u stijenu neku i šta ti ja znam, mada su sudjeći ovaj po ovom ovdje i realno gledajući ja ću ovdje sve blokove da pokupim, ali iskreno se nadam, ovi crni blokovi su prejaki i iskreno se nadam da će izdržati, braćo moja, ma to je to, ma lagano, još uvijek nije pukao ni jedan blok, znači super, idemo samo hrabro da vidimo kako Šone brat unutra čila, ma čila sinek, malo mu je glava, razumiješ, ovaj, ušla u blok, ali ne veze, ma koga briga, uglavnom planiram da počnem da skupljam 1500 golda, šta vi mislite, pišite mi dole u komentarima da skupim 1500 golda i da kupim ovo čudo, da mogu crtati ovo ono neke zajebancije tu, znači ima, onda, slušajte, onda tek tad ima da napravimo ovaj, još jače, razumiješ, brodove, tenkove, kuće, podmornice, avione, helikopter mi mogu za sljedeću epizodu da napravim, šta vi mislite, a? Definitivno ovi crni blokovi su najjači blokovi u Robloxu, mislim u ovom modu, ovaj, što se mene tiče, ne znam, ako neko igra ovo aktivno, neki napiše dole u komentarima da li postoji neki jači blokovi, ja iskreno nisam upućen, ovaj, sviđaju im se ovi blokovi, jebo te fe, šta je ovo? Aha, dobro je, sve je u redu, znači sad sam ovdje kod ovi kiselina, neki zajebancija, razumiješ, istog razloga, kad god neka kiselina padne na moj tenkić, on zahrđa malo, ma ne vezi, podmazat ćemo mi to sve, ima da to sve bude ponovo super, bitno je da blokovi ne pucaju, znači za sad blokovi ne pucaju. A u zipa ovog levela, znači ovdje su neki tarzani, neka zajebancija, nešto. Također vidio sam da ljudi pravi kao neki točak, razumiješ, znači taj točak M ide prebrzo, M sinek, znači mogu da pređu čitavu mapu i ne znam nija koliko se dobija golda kad pređeš čitavu mapu, ovaj, to jeste sve levele. Nemoj me, evo ovdje će me sjebat ljudi, ovdje će me sjebat, tu, ma blokovi i dalje ne pucaj, pa moguće da će ja, možda s ovim tankom da pređem sve, evo ga, puku je blok, Šone tu ruka viri, ali ne veze, Šone se ne ljuti, samo me reci, jel tu još neko majket nije lajko ovaj video, pa nemoj bora, lajkuj ga čovječe, lajkuj video, bolan da izdominiramo s tim lajkovima, jao, nemoj me min, jao, dobre, nemoj, dobre, oj, nije dobra, joj, Ajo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 j
Živ sam, ne, aman da nisam. Ne, ne, do, opet samo ćelavio. Sone, ponovo ćelov u Robloxu. A bože moj, šta da se radi, ovaj... Taka je siću, znači, dobro je, držim se još, šteta sam što nisam postavio još koju stolcu ovdje, razumiješ, to bilo perfekt, ljudi moji, ajoj, evo ovdje, ajoj, nemoj me, ajoj, čuti, ajoj, ajoj, stan, čuti, oj, to je to, ajaj, dobro je, živ sam, čuti, super, sve beton, sve je beton, sve je super, braćo moja, tenki se raspu, međutim, Šone i dalje živ, bježi vamo, bježi, dobro je, super, odlično, znači, ajde polako, znači, daj sad neki lagani level da ovo pređim, šta je ovo,
Ovo, ao, ja, evo, o, ende mi je ovdje, ma jok, ma, ma jo, a, ma jo, a, joj, drži se, Sone. Dobro, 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 joj. Stani, stani, miruj, Sone, polako, koncentriš se, Sone. Pogledajte, Sone, te šmekarica, ovo, ono, Sone malo će lavio, ali nema veze, pa da, braćo moja, idemo, idemo, polako. Polako, nemoj da si pao, nemoj, en pade, i međe da je jedan, pa sam što reče, 60 golda sam dobio, to je to, bratine moje, odlična stvar, sviđam se, tank, znači, tank je svoj posao završio, ja sam rekao, bit će dobro ako dobijem oko 50 golda ili više, ja sam dobio 60, što je mnogo dobra stvar, tako da ono, ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno ga lajkujte, subscribeite se na ovaj kanal i veliki, veliki pozdrav, što vidimo se i čujemo uskoro, boj!